Niste povređeni? Ne. Samo su mi prislonili cev tu, ispraznili kasu, sef i zaključali me. A koliko je para odneto? Pa u sefu je bilo 2000 maraka, 100 dolara i negde oko 1200 šilinga. I 130.000 dinara, a u kasi još nisam sredio dnevni pazar, negde oko 20.000 dinara. Ove devize ste zatekli na stolu? To i ovu dvojicu. Uvedite ih. Uđi. Vi sačekajte napolje. Gospodo, ja sam dežurni istražni sudija Starčević Ljubomir. Drago nam je. Vas dvojica ste zatečeni na licu mesta, je li tako? Jeste. Dakle, sve što ovde sada budete rekli, može biti upotrebljeno protiv vas. Zvite, kako to mislite protiv nas? Pa, tako lepo, svakako. Zato je najbolje za sve ovo što vas ja pitam da govorite istinu. Čistu istinu, da. Dobro. Sada vi. Izvolite, gospodine sudije. Da li su ovo mogla biti ta dvojica? A ja se... Čekaj, kva dvojica? Samo trenutak. Vi čutite. Dobro. Dakle, pogledajte ih dobro. Da li su to mogli biti oni? Pa, ne znam. Imali su čarape na glavi. Čarape. Dobro, a kad bismo im navukli čarape na glavi, mislim, da li su po visini, po delu mogli biti oni? Dio, izvini, pa ja na tebe da navučem čarapu, niti ne bi ližio na sudiju. Mislim, evo, da obučeš ludačku kožulju, svi bi mislili da si ludak. Mislim, izvini. Čekaj, polako. Sad ste mu čuli glas, ja tako, i taj akcenat, i u boju, mislim, da li je ovako zanosio ludako, šulja sudija? Pa, ne znam, mršavi je samo rekao, ne mrdaj. Znači, ovako jedan je bio mršav, je li tako? Jeste ovakav nekakav. A puni je rekao, gde je sef? A onda je ovaj rekao, ovamo. Koje ti pokazuješ na mene? Polako, polako. E, sada, vi, recite mu, ne mrdaj. Mori, mrdaj kog hoće, da ne priča svašta ovde. I ne pokazuje na mene. Slušajte me, pažljivo vas dvojica. Zatečeni ste na mestu zločina u vrlo nejasnoj situaciji. Najbolje bi bilo da pažljivo slušate direktive i šta vam govori istražni sudije. Hoćemo, hoćemo, sudio, da postupaš, Žitomire. Ne si na ti, slušaj, gospod sudiju. Dakle, ti, kaži mu ne mrdaj. Ja na njega. Jeste. Ne mrdaj, bre. Bez toga, bre. Ne, ne, baš tako je rekao. Ne mrdaj, bre. Pa, tako nekako. Aha, aha. Kaži mu, gde je sef? A? Kude je sef? Čekaj, je li taj ili kude je? Kude je. Pa kako će drugi da rekne? Aha, znači, akcenat i padeži odgovaraju. A sada, visina, boja glasa, debljina? Pa, možda, ali... Sad još zamislite da na glavama imaju čarape. Ti, skini šešir. Ja?